Nakon sinoće Skupštine Fudbalskog saveza opštine Aranđelovac izabrano je novo rukovodstvo, predsednik saveza Marko Lazarević. Ovo je prilika da nam se obratite kao novi predsednik, ali i prilika da se osvrnemo na današnji događaj ovde u velikoj sali muzičke škole, kada će podmladak u fudbalu dobiti novu opremu, pre svega da čestitemo na izboru. Hvala na čestitkama. Sinoć je bio izbor za predsednika Fudbalskog saveza Aranđelovca i izglasano je, kao što jeste, izabran sam ja. Danas smo ovde povodom dodele dresova, bit će za sve klubove opštine Aranđelovac, kao i za podmladak, za mlađe selekcije. Sinoć smo izabrali nov upravni odbor i trudit ćemo se što bolje da se rešavaju problemi, kao što je bilo pre ovoga, bit će i u buduće, ali gledat ćemo da se to reši što može bolje i lakše da nam bude svima. Završava se sezon za sve selekcije u okviru Fudbalskog saveza opštine Aranđelovac. Kakve rezultate beležite, pri čemu pretpostavljamo da će akcenat svakako sledeće godine biti na većem ulaganju? Svi vole fudbal, naravno, evo, kada govorimo i o ligama koje se igraju na selu. Da, ove godine možemo da pohvalimo tri kluba koji su izborili izbor u viši rang. To je OFK Aranđelovac, ekipa Partizana, Darosava i Brezovac. Oni su ušli u viši rang, u stvari ostalo još kolo dva, ali matematički oni su već ušli u viši rang. I to je pohvala za prošlu godinu. Slavko Perović, potpredsednik Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, danas je takođe prisutan ovde na dodeli opreme podmlatku klubovima ovde na području opštine Aranđelovac, pa evo odlične prilike da se pokaže koliko se misli na mlađe generacije, s obzirom na to da deca kao prvu loptu najviše vole fudbal. Pa baš tako je, to danas smo u Aranđelovcu i veliko mi je zadovoljstvo zato što je ovo još jedna opština u kojoj Fudbalski savez za region Zapadne Srbije vode računa i gde delimo opremu kako klubovima sa teritorije Fudbalskog saveza opštine Aranđelovac, tako i svim mlađim selekcijama, to jest deci koja počinju da igraju fudbal ili koji već igraju fudbal. Tako da ovo je već ne znam nija koja akcija regiona Zapadne Srbije, podelili smo mnogo opreme, podelili smo mnogo lopti, podelili smo dosta terena, imamo sada 8 veštačkih trava koji delimo u 8 različitih okruga, tako da stvarno što se toga tiče predsednik Nebojša Živanović i svi mi dosta u toj nekoj saradnji sa Fudbalskim savezom Srbije radimo na kako na infrastrukturi, tako i na poboljšanju i na pomoći klubove, što kroz opremu, što kroz neke druge stvari, da se ne svede pomoć samo na materijalne stvari i na finansijska sredstva, nego da mi smo negde doneli neku odluku između nas da više klubovima i opštinama i savezima pomažemo na ovakav način. Tako da, jako mi je drago što smo danas ovde. Iskoristio bi ovu priliku i da novom predsedniku Fudbalskog saveza Aranđelovca Marku Lazareviću čestitam bitisanje na toj funkciji, da mu poželim puno sreće, uspeha i puno zdravlja, da ga služi zbog toga što u fudbalu je zdravlje najkritičnije, tako da sigurno ćemo trebati sve to da bi bio jedan uspešan fudbalski radnik i da bi ovaj fudbalski savez Aranđelovac digao na još viši nivo. Delimo dresove, to jest šorceve, majice, štucne, delimo lopte za mlađe selekcije, delimo isto tako manje veličine, neke sportske opreme za trening, dresove za utakmicu, tako da da budem 100% iskren, ne znam ni ja sve što ima u kutijama, pošto nisam ja pakovao, ali u svakom slučaju to je neka standardna procedura onako da se olakša deci sa nekim najosnovnim stvarima koje im treba za igranje fudbala. Mislim da smo regularnost lige digli na jedan dosta viši nivo, da više nema da ima minimalno neregularnosti koje neki puti ne možeš da kontrolišeš zbog toga što jednostavno je
to tako u fudbalu, ali da su svi mogući aspekti u zadnjih ajde nepune dve godine koliko smo mi na čelu regiona Zapadne Srbije dignuti na viši nivo i da i ta pa i čak i ova podela opreme da je mnogo češće nego što je bila, da je fudbal mnogo bolji, da je suđenje mnogo bolje, da su klubovi mnogo zadovoljni i da je generalno ceo brand lige i ceo kvalitet lige podignut na jedan viši nivo. Kada govorimo upravo o regionu Zapadne Srbije, Kragujevčani su se ponovo okrenuli fudbalu, njihov Radnički i postiže izuzetne rezultate. Nas ovde u Aranđelovcu brine opstanak seoskih liga, seoskih klubova. Da li ima razloga za brigu? Znate šta, ja između ostalog sam sportski direktor fudbalskog kluba Radnički i predsednik Fudbalskog saveza grada Kragujevca, tako da i mi u gradu Kragujevcu isto imamo problema sa seoskim klubovima i sa klubovima, ajde kažem, iz tih prve, druge i treće gradske lige, zato što jednostavno to se svodi više na entuzijazam, a manje na neke druge stvari. Trudimo se i mi, što verujem i za opštinu Aranđelovac, da se trudi maksimalno iz svog budžeta da izdvoji za sport, da maksimalno iz svog budžeta izdvoji za te, ajde da kažem, amaterski sport i amaterske klubove, ali u svakom slučaju mislim da država i lokalne samouprave sigurno neće dozvoliti gašenje amaterskog fudbala, kako seoskog, tako i gradskog, tako da, što se mene tiče, mislim da nema zime, region će sigurno u tome podržati, region će sigurno u tome pomoći u domenu svojih mogućnosti, tako da, bit će to sve okej. Voj Mićević, sadašnji mali, ali budući veliki fudbaler, danas i ti i tvoja ekipa dobit ćete nove dresove, novu opremu, pa Vojni, prvo da te pitamo koliko dugo igraš fudbal i gde? Ja igram 6 godina i treniram u Ivančeviću. I reci mi, šta si do sada naučio, koliko si se usavršio, u kojim ligama igrate? Igram u Fairplay ligi u Beogradu. Koliko mora da se trenira? Kažu, samo jedan mali delić je talenat, ostalo sve je trening. Da li je to istina? Da dolazimo na trening i to. Je li opasan trening, trener strog? Nije, dobar je. A reci mi, kakva je ekipa u timu, koliko vas je, koliko je i druženje tu bitno, a ne samo takmičenje? Odlična ekipa, tu se najbolje družimo i baš zbog toga sam došao Ivančević. Inače, koji si razred? Ja sam 5. I postižeš sve, i škola, i sport? Sve. Kad je neko uporan, može se sve. A koliko pretpostavljamo da se stalno menja oprema posle svakog treninga, koliko vam znači ovi kompleti koji ćete danas dobiti? Pa, mnogo, pošto nam treba za treninge i to. Veljko i Matija, takođe podmladak, ali ovoga puta fudbalskog kluba Šumadije. Veljko, kaži mi koliko dugo ti treniraš i evo danas vam stiže i nova oprema, koliko vam to znači? To nam znači puno, ja treniram 6 godina. Reci mi, koliko dugo si ti u Šumadiji? 6 godina. A, 6 godina, eto ja. Zašto si se odlučio za fudbal? Pa, zato što je najlepši sport. Pretpostavljamo da je i prva igračka koju si dobio bila lopta. Da. Matija, kaži mi, koliko ti dugo igraš? 6 godina. I u kojoj ligi se sada takmičite? F9. I koji ste razred inače u školi? Peti. Pretpostavljamo da su svi vaši drugari taj razred, to je 2011-12, je li tako? Da. Recite mi, sada kreće raspust, da li će tokom raspusta biti treninga? Pa ne znamo mi. Biće, ali verovatno slabije. Neko ide na odmor, neko na more, pa nećete svi ni biti tu, ali koliko budu naporni treninzi, koliko možete da postignete sve što treneri pred vas stave? Pa, ponekad budu teži, ponekad budu lakši treninzi, zavisi kako kad. Ali bitno je da vi fudbal volite. Da. Ovom prilikom Fudbalski savez regiona Zapadne Srbije uručuje opremu za prve timove za 19 klubova na području opštine Aranđelovac uz 70 kompleta opreme za dečake 2011-12. Godište.